40 godina, familio. Nisam ništa ono pripremio, mislim, nisam baš to mislio, naš, kao ona da slavimo. Neće biti nikakvih ono posebnih live-ova, ljudi. Vi kao, a di je onaj 24 sata stream, di je ono što sam govorio za 10 godina? E, hvala vam ljudi, stvarno, hvala vam na svemu, e. Volim vas sve, majke, bez zajbancije. Nisam onako imao feeling da će to biti baš toliko posebno, ali ono kad vidim da mi vi toliko pišete i ono čestitate, ono sad mi je naš, kao what the fuck. Šta je to? Čime, what the fuck, zale? Oh, what the fuck, moraz. Koji ste vi šabani, gledo? What the fuck, dobro, nemaš puno. Sutra metrica i lagerna. Koje ste vi glave? Ja nisam ja ovo ugasio, je. Ugasilo se samo. Nisi ženjen, znači. Koje ste vi pa... Daj da vas stavim da se vidite, nemojte sram. Gledajte ovo, ljudi, ne. Ozbiljno si led u auto, stari. Ne, tipa. Ali čaša nije. Jel me jebeš da ste ovo napravili, jede ovo. Nismo! Dobro, tamo hvalimo svi, aj. Šta je ovo? Svi ljude. A to nismo pohvali. Mi je puhali dva sata. Gle, da vam pljačkam banku. Aj, pljačkaj, pljačkaj. Pljačkaj, sam ti, sam ti. Zapi svoje, bit ćemo svoje. Ne stavio ovo, ovi me čekaju uče, be. Jel mogu, će? Halo. Da. Danas gasiš. Ne mojim te molim. Ti? Ti pričam. Jedno ono. A? Ti pričam. Eh?